A mogli biste i do Zrenjanina, gde će ove godine biti održan BG Fest, međunarodno takmičenje duvačkih orkestara. BG Fest organizuju Svetska asocijacija za duvačke simfonijske orkestre i ansamble i Gradski duvački orkestar Zrenjanin uz podršku muzičke škole Josif Marinković i Kulturnog centra Zrenjanina. Koliko će orkestara nastupiti i kakav program pripremaju organizatori, to zna naša Jelena Zelen. Jelena, odgovori nam na ovo pitanje. Za ljubitelje ovakve muzike ovo će zaista biti spektakl. Ovo kažem prema informacijama koje sam ja do sada dobila, a sada će naš sledeći sagovornik tačno da nam kaže festival se održava kada? Festival se održava ovog vikenda, znači od 14. do 16. juna ove godine. Ovo je 13. po redu BG Fest, takmičenje duvačkih orkestara, jedino takve vrste i u našoj državi i u regionu. Sem toga imat ćemo i 11. po redu vazbe konferenciju, regionalnu vazbe konferenciju, to je Svetska asocijacija duvačkih orkestara za srednju i istočnu Evropu sekcija. Kada govorimo o samom programu festivala, kako će on izgledati? Petak uveče u 20 sati imat ćemo svečano otvaranje ovde upravo na trgu, odnosno u centru grada. Inače, sve što se dešava u centru grada, sve tri večeri, ukoliko je loše vreme, onda selimo u kulturni centar, ali mi se iskreno nadamo da će biti lepog vremena i da ćemo moći da ostvarimo ovde, jer ipak je to onda lepše i za slušalce i gledalce. Posle toga, posle svečanog otvaranja, u subotu i nedelju pre podne imamo stručni skup, vazbe konferenciju u maloj sali kulturnog centra. Naravno, to nije zatvorenog tipa, znači ko hoće da prisustvuje može, ali je stručnog tipa. Svaki dan, znači subota i nedelja, od 15 sati pa do negde 18-19 sati će trajati takmičenje. Imamo ove godine 14 orkestara. Odakle sve dolaze? 14 orkestara nam dolazi iz četiri države, iz Mađarske, Rumunije, Letonije i naravno iz Srbije. I takmičit će se u pet kategorija. To je dečija, omladinska, otvorena, odrasla i profesionalna kategorija. Kada govorimo o samom programu, znači nastupi, možemo reći koncerti se održavaju u subotu i nedelju? Da, subota uveče u centru grada će se održati koncert na kojem će nastupiti iz Mađarske orkestar Ishod Mezevašerhelja, njihov vojni orkestar. On će se takmičiti takođe u profesionalnoj kategoriji i to je, pošto sam ih već slušao, mislim da će biti svi zadovoljni koji dođu. U nedelju imamo kratak defile od 18.30 ispred kulturnog centra do centra grada. U 19 sati, znači svaki orkestar, bit će desetak orkestara, nastupit će sa po jednom numerom i na kraju ćemo podeliti diplome, plakete, zahvalnice i sve ostalo što sleduje, proglasiti pobednike. Ko organizuje ovaj festival i pod čijim pokroviteljstvom je? Pod pokroviteljstvom je Pokrajinskog sekretarijata za kulturu i grada Zrenjanina, a organizujemo ga Gradski duvački orkestar Zrenjanin uz naravno nesebičnu pomoć kulturnog centra. Znači, suorganizatori su nam kulturni centar i muzička škola. Naravno, ima tu i drugih koji će nam priteći u pomoć. Zahvaljujem se ovim putem svima da ne bih nekog slučajno oštetio. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Evo, čuli ste šta nas očekuje predstojećeg vikenda u našem gradu. Zaista je nešto što vredi i čuti i videti. A za ovo jutro toliko iz grada na Begeju. Naravno, u toku nedelje mi smo tu i izveštavamo vas o svim aktuelnim informacijama i situacijama u našem gradu. Studio. Hvala Jeleni Zelen koja nam se javila iz grada na Begeju i najavila BG Fest.